Braćo moja, dobrodošli vi meni svi u novi video Minecraft Vanille. Iza mene se trenutno nalazi nešto prebrutalno što vam danas neću pokazat, ali to ću vam pokazati u nekim od narednih videa Minecraft Vanille. Tako da obavezno ostavite jedan like da vam što prije pokažem šta je ovo iza mene. Normalno koji prate live streamove na Trovu svaki dan u 6 sati znaju o čemu vam pričam, mislim znaju šta je ovo iza, a vi koji ne znate strpte se još malo ili jednostavno dođete danas svi u 6 sati na live. E sad, slušajte me ovako, svi koji ste novi, lupte subscribe, upalite zvonce, a šta ću danas da vam pokažem? E pa, ispred mene se, braćo moja, nalazi svinja. Tako je, bratine moje, i ja ću da napravim nešto danas prebrutalno u ovoj svinji. Inače, ovo sam radio, znači, u nekim od live streamova, tako da, uglavnom, nije loše, nije baš ni najbolje, ali, jel liči na svinju, liči, jel svinja, svinje, buraz, nemoj me zezat, ako se pitate kakve su ovo šare po njemu, ništa me nemojte pitat, uvalio se u blato majmun, znači majmun te baš one šta ti je, pa ti si ovo pravio budaleto jedna, uglavnom ljudi moji, znači otprilike to izgleda ovako i kao što vidite, znači reklo bi se na prvu da unutra ima fino prostora, jel tako, e pa taj prostor mora danas da se iskoristi nekako, a šta imam u planu, e pa bratine moje, inače da ovo smo stvari, znači tašte i blokovi s kojima sam pravio ovu svinju, a ovdje u ovom čestu imamo stvari neke koje ću danas da koristim kako bi napravio tu, ajde da kažemo, pa ne mogu da kažem tajnu bazu, ali tog nešto tipa, razumiješ, mislim neće biti tajna, znači svi razumiješ za nju, ali ne veze, ajde, uglavnom pa sad ovako, uzet ćemo drvo, uzet ću, a bolje rečeno, mislim kad malo bolje pogledam sve ovo odavde, jer jednostavno da ja ne silazim, ama sigurno ću ići par puta dole, ali ne veze. E sad, jel noć pada, ne pada još, ali ponijeću ja i krevet za svaki slučaj, znači gore, jer moguće, ljudi moji, lako je moguće da se sad unutar ovog, ove statue nalazi zombi ili skeleton ili možda čak i creeper, zombija sam već čuo, tako da vidimo, halo, uskačimo, dobro, i jao, vidi seljaka, sad da ga gurnem tam. Hop, izgleda ne mogu, ljudi moji, nisam ga uspio gurnuti, morao sam da ga ubijem. Znači, tu imamo prostora koliko hoćeš, brazer moj, znači koliko hoćeš ima prostora, ali evo, konkretno ovo ovdje ćemo da bukvalno vidiš, ja već sad moram da siđem, tako da, evo, ovako ćemo tu da napravimo prolaz, tašte izlaz za sad, i uzet ćemo, šta da uzmem, evo ovih blokova, brazer moj, nadam se da će biti dovoljno, ako ne bude, čekaj, za svaki slučaj, ja ću da još malo napravim ovih blokova, tako da, bratine moje, što je sigurno, razumiješ, da začepim ono sve kako treba. Ovo ćemo ovdje pustimo vodu, to je to, lagano, jeste lajkovali video, ukoliko niste, bratine moje, molim vas, lajkujte video i pišite mi dole u komentarima ocjenu za ovu svinju, znači za ovaj kao kip, razumiješ, svinje, dole u komentarima od 1 do 10, jel možda, a što ne bi moglo, dobro je vaš onadne šta ti je. E sad, ljudi moji, opa, inače, da, kome prati duže na live-ovima zna da bukvalno ja i Elytra smo nebo i zemlja, tako da, bože moj, šta je tu, alo, pa naučit ćeš one nekad da leti sa tom Elytrom. E sad, ljudi, moramo da ovo ovako uradimo, dobro, da li da ovo zatvaram ili da ne zatvaram, sad baš razmišljam, znači ima prostora stvarno dosta, braćo moje, pogledajte ovo, i šta ću od tad, moram ja ovo iskoristiti da to bude kako treba, znate šta sam konto, pazite ovako, pošto na ovoj ovamo strane siću dole, znači imam ovamo svoje ostrvo drveća, konto sam bukvalno da tu napravim svoju tu kao neku bazu za drva, razumiješ, tajnu bazu za drva, mada neće biti ni tajna baza, ali ne veze, razkontali ste vi, e sad ja ne znam da li još tada uradim, znači ovdje sve napravi kako treba, pogledajte sad rep kako je Šone brat napravio, znači ljudi, nema zezancije, vidi repa, bole. Halo, original, ozbiljno, e sad bit će jedan challenge, malo teži, a to je da uskočim ovdje, op, ma kakav challenge za mene, dobro, nisam baš očekivao ovdje da ću vidjeti, ali ne vezi, ajde ja jedim za svaki slučaj, pa da probam nekako da izađem odavde, dobro, uspješno sam izašao tu, kontam sad da možda čak ovdje postavim trapdoorove
i onda da postavim tu merdevne kao neke. Ja mislim da to ne bi bila loša ideja nikako, međutim, bratine moje, ne znam sa čim da počnem prvo, pa ja mislim da pod broj 1, znači šta mi treba, no, logično crafting table, i to dva ću da napravim, i postavit ću otprilike, evo jedan tu crafting table, drugi tu, postavit ću da li krevet ovdje da postavljam, ili možda čak na ovoj drugoj strani. Eto, nisam siguran, ne znam, jer kao tu da mi bude ova kao radima, nešto tu ću ja krevet, ba šta pričam ja, evo ga, dobro je ovo, nemam lišća, buraz moj, morat ću ja tu i lišće kasnije da donesem, da malo tu ukrasimo, razumiješ, tim nekim detaljima, onda ograde imamo, dobro, ograd ćemo ovako da postavimo i jao, ima problem, trebam da napravim, znači trebalo bi mi uglja, međutim ja pošto nemam iz nekog razloga uglja kod sebe, ne samo sad trenutno, nego svakako, razumiješ, na vanili ja sam slab što se uglja tiče maksimalno, tako da šta sad moram da uradim, pa braćo moja, bukvalno moram da napravim ugalj, a kako pravimo ugalj, ko nije znao slučajno, znači evo sad nek provjeri, znači braćo moja, ovako se pravi ugalj u Minecraftu, mislim jedino ako ništa promijenili, pošto je 1.18.2 verzija, ovo jako, jako dugo nisam radio, ali radi posao, razumiješ, Roki, znači radi posao, dobro, zašto sam ovo sad uradio, pa treba mi baklji, znači trebam baklje da napravim lagano, ajmo ovako, 4 baklje, super, i taman ćemo ovdje da postavimo ovako torčeve, jel može, kako to izgleda sad, pa dobro, nije nešto, Bog zna, ali nije ni loše, uzet ćemo, čekaj, ovdje ću da vratim, uzet ćemo ovaj ugalj i postavit ćemo tu, i možda malo kamena, tačnije kabeltona da ispečem, i da probam neku ovdje taktiku da odradim sa slebovima, znači stone brick slebovima, mada imao je krsko tamo stone brick slebova, ali ne veze, za to vrijeme, dok se ovo peče, ja ću da napravim ovdje trapdoorove i napravit ću bukvalno, evo pazite sad ovako, napravit ćemo popinu merdevina, čisto da mi ne bi zapalo slučajno, jer bolje imati viška nego manjka, jel tako? Tako je, nadam se da ste skontali, pa ja što ste već skontali, braćo, lajkujte video ukoliko niste, sad da li ja imam dovoljno, ja mislim da imam, znači moram dobro da skontam šta ću ovdje, aj ciću ja dole. Ovdje ću da bukvalno, stan, ovdje ću bukvalno da postavim ovaj blok, međutim ne znam šta da stavim ovdje, ako vi imate kakve ideje pišite mi dole u komentarima, obavezno, sam budite što kreativniji braćo, nemojte me zezati što se tog tiče, ajmo ovako, da li je to dovoljno, i sad tipa trapdoor da dođe, evo ovdje, bam, dobro, onda čekaj, onda ćemo ovako, i da vidimo, ma to je to, ovo će da radi posao, znači malo je reć. E sad, nažalost, ja ovdje ne mogu da postavim čestove, mada, evo, pazi ovo šta mogu da uradim, sad ćete da i to vidite, znači samo lagano, uzet ćemo sad da napravimo malo čestova sebi, joj, ispet se ovo sve bolo, halo, pa treba meni nešto drvete i da ostane buraz moj, pa ja ne bi bilo loše, jel da ljudi, da ne bi bilo loše, Čekaj, vidi sad zeznuo sam, bravo što ne bude letno jedna, napravio sam 3 česta, međutim trebam još, joj vidi šta ovog drveta imam buraz, pa što ja od ovog drveta ne pravim ništa, to meni nije jasno, ništa, sad ćemo to da napravimo, bam, i sad će da bude dosta, znači taman da tu poredamo, pa čisto da stavimo ono par čestova, razumiješ, znači 2 dupla česta možemo sigurno staviti. Ok, i čak šta mogu da radim, mogu na ovaj čest da redam čestove dogore, ali opet kažem, ostavit ću na vama da mi dole u komentarima napišete šta tačno tu da bude, jel može, a što ne bi moglo, ma što ne bi moglo, brate moj, cobblestone se polako pa ispeko, međutim trebam ja već da krenem da raspoređujem čestove, pa šta ja znam kako mogu ovo napraviti, možda ovako. Dobro, tu dupli jedan čest neki ide, onda je tu još jedan dupli čest, dobro, može, joj, bit će ovo odlična baza, onda ćemo da napravimo ovako iz zancija, dobar, i onda ćemo da napravimo slebova, jel ja to imam već ove slebove, vidi života ti imao već slebove, pa ljudi što mi niste rekli, pa što mi niste rekli da sam imao slebove, braćo moja, ne vezi, garant ste mi rekli, ali nisam ja obratio pažnju, i upravo sam skonto šta nešto drugo mogu da uradim, a tu bi bio možda ovaj neki fazon, dobro, onda ovako, ok, kako to izgleda, dobro izgleda, uzet ćemo ovaj čest odavde, postavim tu, uzimamo ovaj čest tu,
Dobro, i onda čekaj, trebam ja još čestova dosta da napravim ovdje, čisto da se to iskoristi sve, da se ne baci. U međuvremenu treba mi ovdje još trapdoorova. Dobro, to smo uradili. Ok, znači i ovdje isto moram da uradim kao i na ovoj strani, dok ne vidim šta ste vi rekli, ili bolje rečeno napisali dole u komentarima, jel to pošteno? Ja mislim da jest. Ajmo mi još ovih drva da napravimo, znači lagano. Op, evo često ova burazer, ovo ako ne bude dovoljno, onda ćemo da napravimo još, sasvim je to logično. I šta bi sad mogu, ako stavim ovdje čest, tačnije slep, onda neće moći bukvalno da mi neće moći da mi stani čest na ovaj sljedeći step, tako da moramo otprilike ovdje da idemo i ovako, hop, dobar, i to lijepo izgleda, nije ružno, i onda još dođu čestovi gore, ok, bravo. I sad šta bi se moglo uraditi sljedeće, mogu bi možda da probam još jedan taj, neću moći, ako mislim moću ja napraviti još jednu ovu kao, kako to da nazovem, brate moj, ne znam ni ja, uglavnom moću da napravim još jedan isti ovakav red od stone brikova, tačnije slebova, stone brick slebova, međutim neću moći onda gore da stavim chest i ne znam koliko će to slagati, ali ajde da vidimo čisto reda radi. Znači kako to ispalo, ako to dođe ovdje, onda ovo ovako, čekaj, pogriješio sam. Dobro, i izgleda da je mrak napolj dok čujem spajdare da se penju na ovu moju svinju. Ok, ja mislim da je to, još trebam lišće da donesem i da još malo to popunim. Pa dobro ovo ljudi izgleda, nemojte me zezat, dobro ovo izgleda, međutim nekako mi je opet prazno, tako da šta mogu još da uradim, uzijet ćemo još ovih zantija i ovako ćemo da poredimo, znači da vidimo sam da nam to bude sve u liniji. Bam, tu jedna baklja, dobro, i... To je to ljudi, to je to, super iška. E sad, normalno ja tu da dodajem još nekih čestova i još nekih zanacija. Pišite mi vaše prijedloge dole u komentarima, a ja ću ovdje sada stanem što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, like, share, subscribe, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!